odeljku koji se tiče intervjua na Maskovom YouTube kanalu, danas predstavljamo band Scheisse Bitter Lemon. Ovaj sastav je dobro poznat svim zaljubljenicima u energičan i noizičan punk, alternative rock zvuk, a vama, publiku našeg YouTube kanala, prvenstveno kroz obradu pesme koja se pojavila na Split vinil izdanju zajedno sa sastavom Crna lista. Naime, sastav Scheisse Bitter Lemon obradio je pesmu A, Izdrži udarac, koju u originalu izvodi band Defectno Efektni sa legendarne kompilacije Artistička radna akcija. Ja bih ipak ovaj intervju sa Jovanom Sibinovićem, koji je naš današnji gost, započeo negde od tog duhovitog naziva sam, za sam band. Zdravo, Jovan, dok je došao. Dakle, Scheisse Bitter Lemon, tu su razne observacije. Kako ste došli ovdje do tog naziva? Da, pa znaš šta mi je, mi smo došli do tog naziva, prvo da ti kažem, niko od nas koji je trenutno u bendu nije tvorac tog izraza, da kažemo, nego je to smislio moj drugar Rade, sa kojim sam ja u stvari započeo taj bend tamo neke 2014. I tad je taj naziv nekako bio u skladu sa tom muzikom koju smo tada svirali, koja je onako više bio neki, da kažemo, šaljevi garažni rok, ja to tako volim da kažem. Sad se puno toga promenilo i promenila se i postava, promenilo se dosta i muzika koju sviramo, ali ja sam baš želao da taj naziv ostane, koji je... Sad ozbiljen garažni rok band. Ne, sada... Još ne ozbiljni. Sada nije definisano, samo nije više šaljiv. Pa to ti kažem. Ali bilo mi jako bitno da taj naziv ostane. To sa čime smo počeli, da ne menjamo ime benda, da to bude isti bend koji smo mi tad napravili 2014. I nekako nije loše, ispostavilo se kao super, jer svako ko te pita kako se zove bend, ti mu kažeš kao Scheisse Bitter Lemon, i on je ufazno šta? I onda nekako ostane. Ostane im u glavi, zato što svako hoće da čuje još jednom kako da, je. Da, i ako izgovoriš koji put, eto, ovaj prilike da zapamti. Da. Ne može da se zaboravi. Nemate baš puno medijskog prostora i ljudi vas upoznaju prvenstveno kroz nastupe i kroz svirke širom Srbije. Pa bih te zamolio za onako malo predstavljanje samog benda, da prosto naša publika ima uvid u to gde ste, šta ste, ko ste, kako ste? Pa eto, Scheisse Bitter Lemon je jedan garažni trio nastao u martu 2014. godine i posle niza nekih tako žanrovskih promjena, jedne promjene postave i nekako našeg traženja toga šta hoćemo da radimo, 2017. izbacujemo taj prvi EP, koji je zapravo bio znak da hoćemo da se bavimo time malo ozbiljnije. Krenuli smo onda da snimamo spotove i da sviramo neke svirke koje nisu samo u Beogradu. Onda je došao i taj debi album iza naših zidova, pa se to poklopilo sa izlaskom ove Hali Gali kompilacije i razvojem tog Hali Gali kolektiva, čiji je deo Scheisse Bitter Lemon. I eto sada, zadnjih godinu i po dana, smo stvarno definitivno rešili da hoćemo time ozbiljno da se bavimo i krenuli da sviramo onako baš intenzivno i po Srbiji i po regionu. A kad kažeš da nemamo medijskog prostora, stvarno je jako teško da bilo ko dobije medijski prostor, ali moram da kažem da stvarno u zadnjih pola godine je nešto i u tom smislu počelo da se dešava. Prvi put sam došao u situaciju da dobijam pozive za bend i od medija, i od čak i od nekih mainstream medija, a počeli smo da dobijamo i pozive na neke festivale, na svirke, na neke stvari koje smo ranije morali sve sami da radimo. Sada, zadnjih pola godine, stvarno, po prvi put mogu da kažem da se osjeća neki feedback. Pa, znaš šta, s obzirom da si nabrojao dosta stvari koje ste uradili, onda je i zaočekivati da reakcija medija online i ovih tradicionalnih nije izostala. Naravno, pomogla je i ploča. Upravo sam to htio da kažem. Koje ćemo pričati. S obzirom da ste debitantski bend, da debitujete, što se izdanja tiče, odmah vam se posvećilo da imate u ruci ploču, jel? Jeste u Split izdanja, ali je prosto na jednoj strani se nalazi vaše obredame. Često smo o tome pričali kad smo se susretali, o tome koliko je dobacila sadržina kompilacije Artistička radna akcija. Dakle, zanimljivo je da
razumljivo je s jedne strane da je paket aranžman ima publiku koja se generacijski formira oko te kompilacije, ali oko ove to nekako nije ispraćeno u toj meri, čini mi se. I uvek me iznenadi da je, da ona zaista ima duboko ukorenjene fanove i poštovaoce. Da, jedan od tih je i tvoj band. Da, mene je uvek nekako frustriralo što niko ne zna za artističku radnu akciju, zato što sam uvek mislio da je ona bolji album od paketa aranžmana nekako. I ta naša obrada je na neki način dobar deo razloga za to što smo mi to uradili, je ta moja želja i čak frustracija što malo ljudi zna za artističku radnu akciju. Ja sam nekako hteo da mi oživimo tu pesmu. Ja sam se osjećao kada god pričam sa ljudima, kada god spominjem nekim ljudima, kad pričam o muzici i spomenem taj album, retko ko zna za taj album, i stekao sam utisak kao da je on skoro pa umro, kao u sećanju ljudi, kao da... Ali si mi izvinio da pregledam, imam priliku mi rekao da postoji jedna i u tvojoj generaciji poprilično fan baza ljudi kojima to je znanje dobro poznato i mi su to isprobali na nekoj probi u Pigsu, jel, jednu priliku, pa je odakle cela stvar. Jeste, apsolutno postoji. Ja znam još ljudi koji vole i cene taj album, on u tom smislu nije zaboravljen. Apsolutno nije zaboravljen, samo je meni nekako uvijek bio tako šok koliko je paket, koliko se priča o paketu aranžmana, koliko se ne priča o artističkoj radnoj akciji. I da, mi smo krenuli u stvari da sviramo iz Drži udarac onako potpuno spontano. Ja sam pomislio da ajde da probamo ovu obradu na probi da vidimo kako će ići. Probali smo da je odsviramo i nekako je odmah legla, i kad smo krenuli da je sviramo uživo, publika je krenula možda i najbolje da reaguje baš na tu stvar, i počeli smo ponekad onda i da zatvaramo koncerte njom, baš nam je onako idealno legla, kao da je naša pesma. I onda je nekako došlo i prirodno da je snimimo i da na taj način probamo da još više oživimo sećanje na artističku radnu akciju. Odlično. Upoređujući vaše izvođenje i originalno izvođenje te pesme od strane sastava Defektno efektni, mene prvo što asocira na artističku radnu akciju jeste buka i energija, količina te neke sirove buke koje, i energije koju je punk talas tada sa ovom nosio. Nije tu ništa pretjerano ispolirano, čak skoro pa uopšte. A vi ste i udahnuli taj istu stvar iz perspektive generacije koje ti pripadaš. Da, to je nekako došlo prirodno, prosto ona se, mi smo je samo ubacili u neku našu ruku, u neki naš zvuk, to je neka stvar za koju stvarno mislim da se dešava spontano. Prosto nije da smo mi toliko promišljali kako želimo da zvuči ta pesma sada u našem izvođenju, to je prosto došlo prirodno. Mi smo nju zapravo snimali u isto vreme kada smo snimali ceo naš debi album. Pa je ona nekako upala u isti taj okvir kao i naš debi album, i na taj način je dobila neko novo rubo, ne znam kako biti rekao. Ali to je stvarno jedna spontana stvar. Odlično. Šta misliš, ko bi sada mogao, ili koja vaša pesma, ili koji bendovi, ili uopšte koji deo srpske scene danas bi mogao da zaživi na jednoj kompilaciji koja bi bila adekvatan odgovor ovog momenta na artističku radnu? Pa, to je to prilike da pričamo o Hali Gali kompilaciji čiji smo mi deli, koja se desila, koja je izašla prošle godine. To je jedan, po mom mišljenju, stvarno jako, jako bitna stvar koja se desila, koja je krenula sa tim Hali Gali festivalom, koji su krenuli u stvari naši prijatelji, par entuzijasta mladih ljudi koji uključuju naša dva drugara iz benda Vizelj, koji su napravili taj jedan jednovečerni festival u klubu Drugstore, koji je, na kome su svirali isključivo mladi bendovi, koje mi uglavnom znamo i sa kojima smo sarađivali u prethodnih nekoliko godina, ali smo i prijatelji još od mnogo pre toga, pre nego što smo imali bendove. To je onako jedna relativno mala grupa. Sad mnogi to porede sa nekim novim punk talasom i novom vrstom bunta, u tom smislu koji se dešava na srpskoj rock sceni danas. Bi ti to mogao tako baš da formulišeš ili da... Pa nije to bunt kad kažeš... Ja ne mislim, opet prosto postoji neka... Ne, definitivno. ...angulirana energija koja... Znaš šta je falilo?
i mi i još mnogi bendovi koje znam, delujemo i sviramo već neko vreme. I tu smo pokušavamo nešto, ali je falilo da se to malo institucionalizuje. Nama je falilo nešto pod čije okrilje ćemo mi svi da upadnemo, ali to nije moglo da dođe sa strane. To ne treba da bude neki strani faktor koji će da dođe i kaže e, sada ćemo mi vas da okupimo. To mora da dođe iznutra, od strane samih bendova. Zato je Hali Gali pokret toliko važan i zdrav na neki način, zato što je on inicijativa samih bendova, gde sami bendovi sebi prave brand i instituciju i tako se najzdravije gradi priča. Tako su došli ti festivali i tako je došla Hali Gali kompilacija koja je, eto, neki naš pandan o tim kompilacijama kao što su Artistička radna akcija ili Paket aranžman. Svaka generacija treba da ima nešto svoje, mi smo uzeli i to uradili. Prosto tih 9 bendova koji se na toj kompilaciji nalazi je prosto, to je isto nešto, neka stvar koja je prirodno i spontano došla koji će to da bude 9 bendova. Nije sad tu neko sedeo pa odlučivo, ne znam ja koliko baš je kao ovaj bend će da bude, ovaj možda ne, nego prosto tih 9 bendova se u tom trenutku našlo kao da se znalo da će one biti. Naravno da je možda tu mogao da bude još neki bend, ali je ovo bio taj trenutak. Mi smo iz tog trenutka izvukli sastav Scheisser Bitter Lemon, koji zaslužno ima svoje mesto na Split izdanju sa sastavom Crna lista na vinilu, koji je zlatne boje i vrlo zanimljivog omota, obratite pažnju. Hvala ti puno na gostovanju i na razgovoru. Ljubav Simirović je bio sa nama iz sastava Scheisser Bitter Lemon, obratite pažnju na ovaj band i na sve stvari koje ga okružuju, na popriličnu gužvu na terenu kada pričamo o punk rock talasu, jel? Novom talasu na prostorima Srbije. A mi ćemo svakako u perspektivi predstaviti i Crnu listu. Zato ne propustite priliku da nas ponovo posetite.